Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, gospodin Branislav Nedimović, ministar. Ministar. Možda premijer. Evo, ne, bila sam u dilemi. Po anketama svih kladionica u Srbiji, ne znam koliko je to merodavno. Nije to... Da sam znao da će ovo biti prvo pitanje, ne bi došao u studio nikako. Ne, ja sam samo želela da pitam da li ste u funkciji ministra ili kampanje, da znamo zbog pločice. To je bilo jedino moje pitanje. Ne, pločica neka ide u kampanju. Neka ide, pločica, dakle, kampanje. Obišao si koliko sela? 300... Pa to sam pre kampanje, 332 sela. A koliko si sad dobro? Otko, znam, više ne brojim. Čekaj, mi smo tebe juče našli u Aleksandrovcu. Ne, našli ste me selo Stubla. Stubla 2, tako piše. Znam ja što Aleksandrovca. Znam. To je sad tamo gde je bio grad pre 7, 8, 9 dana. Išao sam s ljudima da porazgovaramo, da vidim, da im pomognemo. Jer tamo ljudi samo žive od voća i vinograda. I nemaju šta drugo. I bilo je 50-70% štete. I onda ćemo... Uče smo razgovarali. E, to je bio krupan grad. Pa dobro, tamo naišlo im tamo pravac od Brusa, Aleksandrovca pogodio i šta da radite? Kakva je situacija na licu mesta kada ste bili? Mi smo videli snimke od tog dana i zaista to je bio ogroman grad. Pa pasite, sad je već prošlo dovoljno vremena. Najveći problem je bio tamo gde su jagode i gde su sva ostala čudesa koja su trenutno imala problem i gde, nažalost, roda neće biti, a sad su imali dobru cenu, ekstra cenu. Sada ćemo vidjeti, ima tamo i maline dosta. Ide malina, hvala Bogu. Ja mislim da vas ove godine niko živ neće zvati, baš što se tiče proizvođača. Ne, kad je dobra cena, čekaj, kad je dobra cena, niko ne zove. Pa ko da zove? Ko da zove? Je vas zvao neko za jagodu? I šta je bilo sa jagodama? Videli smo u jednom trenutku su bile 400 dinara, pa su onda naglo spale na 150. Pritom, ove godine jagode slađe nego ikad, moram priznati. Ima sad tu ukus jagode. Su to naše, nisu uvozne. Naravno, nema uvozne. Ali ima jedna druga stvar. Pale su jagode cena kad je bila velika ponuda jagoda na otvorenu. One što su išle iz plastenika, one su bile po 400. Ali da li znate da je cena jagoda u proseku i tih, kad je najjeftinije kad su bile, 70 dinara veća cena nek prošle godine. Znate koliko je proizvodnjačka cena kilogramu jagode? 85-95 ako imate berače. Ako sami berete kuće svojom porodicom 55-60, pa sad vi gledajte koliko je onda zarada ako je 150 dinara. Jagoda. To je bila najniža cena, da. Pa bilo je po 120 negdje, ali uglavnom je bilo 150-170. To su kaže koje su ostale u duži. Evo jedan kuriozitet. Selo Donji Dušnik. Opština Gadžin Han. Ja neki dan tamo, jedan poljoprivrednik, 0,7 hektara ima jutro, ajde, pod plastenikom. Kaže, nećeš mi verovati koliko je bila prosječna cena jagode. 333 dinara kilogram. Ja kažem, izvini, brate, pa ti koda, ti imaš profit, koda se baviš nekim crnom berzijanstvom ili da ne kažem nekim, Bože me prosti, nekim čudesima. Ja kažem, ti treba je godine da će utiši da pevaš. Kaže, ali nije bio rod kao prošle godine, količinski. E, kaže, da mu onaj prošlogodišnji rod i ona cena. E, ja kažem, sad ti da radiš. Dobro su prošli i sa malinama će biti dobro. Sad ćemo vidjeti, što tiče višnja, mislim da ćemo i tu imati mnogo bolju cenu nego prošle godine. Znate kako? Sad je bila kiša. Sad samo da ne dođe da ispucaju višnje, da ne bude veća količina druge klase, da bude sad lepog vremena, makar za Merošinu prokuplje onaj kraj tamo što je najizdašniji sa višnjom. Ali ta industrijska višnja je preporodila prokuplje. Da, to je blačinska višnja. Prokuplje izgleda najbolje od svih gradova na jugu. Kaži ja njima neki dan. Bio ja u Merošini, prokuplju, mislim jug Bogdanova, tamo da sam bio, to je selo pored, između u stvari prokuplja i Merošine. Ja kažem, ljudi, ajde da ćemo mi pola novca da kupite tresač. Jedan tresač za višnje košta ozbiljan, veći, 10 do 12.000 evra. Ti, ako treseš sa tresačem, tebe košta kilogram višanja da otreseš 5 do 7 dinara. Ako ideš ručno, nabereš 20 dinara. Sav ovaj profit ti izgubiš bez veze. A i ovako imamo problem s ljudima, i ovako nema dovoljno berača. Mislim da ćemo uslišiti te... molbe, plus na sve to što kad uzmu kredit kod banke, mi im garantujemo 60% garancije im daje država. Mislim da nije malo. Uzmeš kredit, sa 60% garancije još dobiješ pola novca nazad. Ali u ovoj međusezoni mi smo uvozili iz Turske i jagode i maline iz Maroka. Ranije. A, ranije. U 10. godine. Ali ove godine sve je to naše. Domaće. Ove godine je korona poljoprivreda. E, pa je. Čekaj, zbog korone su... Pa dok nekom ne smrkne, drugom ne svane. Da. Tako je isto bilo. Što se tiče poljoprivrede,
u koroni. Mi smo se toliko naprodavali kukuruze i pšenice, koje su nam bile na lageru. Kaže mi neki dan, jedan iz Arilja, koji radi zajedničku fabriku sa Mađarima, ono što je neki dan predsjednik Vučić i Orban, što su pričali na konferenciji o štampu, ta fabrika za preradu radi se u Arilju. Kaže, malte ne smo očistili peruškama sve magacine od maline. Nama je, kaže, ova malina toliko dobro išla u vreme korone i kaže, nas je bilo sramota da tražimo ovaj minimalac na koji smo imali pravo, pa nismo tražili ništa. Jer, kaže, toliko smo dobro prošli. A i se svi žale da su imali štetu? Pa ne žale se svi. Vi kad uđete malo, ovi što su najglasniji što dođu kod vas, Mariću, oni se svi žale. Jer vi im dođete onako kao platforma za... Mi, pa mi tako. Hoćete vi da se žalite na nešto, slobodno možete i vi imate pravo. Nešto me vrat boli. I jednu alpsku kremu i za sve imamo rešenje. Ja znam da imate te kremu. Mi imamo alpsku kremu, može sve. Imamo alpsku kremu, sve može. Ja još da idem da gajim alpske koze i to je to. E sad, ti obilaziš te u Srbiji i pre kampanje i sad. Kakva je atmosfera? Kampanja je rasta od one ranijih kampanja. Nema još skupova. Ideš od mesta do mesta, s kim razgovaraš, ideš na lokalnim televizijama. Mi se bavimo našim unutrašnjim stvarima, razgovaram s našim izbornim štabovima, sve je podređeno pravilima koje je zdravstvena struka rekla, što je rekao Nestorović, pa dobro, ne Nestorović, što je rekao Teodorović, Darija, Kisić, što je rekao... Dobro, mi navijamo šta je rekao Nestorović, jer je malo slobodnije. Pa dobro, Nestorović, ja bi bio, to je bilo sramota kad bi ja rekao bilo šta, loše o čoveku koji nema gde god, samo meni vam spominje. Čekajte, pitaju za Nestorovića. Pitaju me se. Varno, postao varno. Mislim, imaće fan klub u Srbiji. Imaće fan klub u Srbiji. Znači, gde god odete, on kaže Nestorović. Što on kaže, to je tako. Ne, ovde je došlo. To je čudo. U selima pogotovo, kada odete po selima? Oni Nestorovića za predsjednika mesne zajednice odmah. Došao je ovde Muftija Zukorović i sad mi govorimo islam, pravoslavlje. A on kaže, ja navijam za Nestorovića. Ja nisam... Ovo da veruješ tako. A dobro, sad ćete. Mislim, sve je to... Duže, i on je na nekoj rang listi za ministra. Ma mante se, ti vaša kladionica. On je za penziju. Niko da radite za Meridian Bet. Nemam pojma, pa sad tu nema. Trebali bi Mariću nešto da uradite. On je bolje vas da sponzorišu. Da, realno. Ma da, oni neće uopšte reklamu, a mi ih reklamiramo. Šta god naprave neke kladionice. Ako ih budete zvali, možda će sad hteti. Evo, otvoren poziv. Otvoren poziv. Da, šalimo se, naravno. I onda, poverenje je, dakle... Razgovor na otvorenom sa ljudima, seljacima uglavnom, zavisi gde idem, i tu bude 20, 30, 40 ljudi, vodimo računa o distanci. Premda od danas, ja čujem danas na stadionu, ili danas. Od juče, prvi jun. Ali danas imate prvu utakmicu, danas... Zvezda igra u Inđiji, Partizan igra u Jagodnici. Da, 1000 ljudi na otvorenom, 100 ljudi u zatvorenom. Uz ovaj distancu. Tako je. Tako da su to sve neke nove stvari. I vidim da je nas profesor Teodorović, koga ja jako puno cenim, jer smo zajedno u Nišu radili. Zajedno se u Nišu radili. Vidim da se zalaže za to da ukinemo sve te barijere i da pustimo, što bi rekli, narod normalno da živi. Premda dođe mi neki dan, jedan drugar iz Švajcarske. Nije mogao da dođe sve vreme i kaže, oni tamo petu prodavnicu, jer tamo je virus bio mnogo jači, tamo je mnogo to sve bilo dramatičnije. Oni još tamo zdrže, ali oni kaže, popuštaju, kaže, to je samo pitanje dana, kad će sve da popusti se šta, tamo. Šta, pet samo u prodavnicu sme da uđe? A to su oni mali, oni njihovi, mali dućani. Dobro, da, i kod nas neko koji država tih kvaru. Moje velike markete. E sad, ti gostuješ po televizijama, ljudi te svašta pitaju, zabrinuti su kako će ovo da krene posle korone, da li će ljudi ostati bez posla, kako će biti uopšte situacija u Evropi, svet, zatvorene granice, vidimo šta se dešava, Amerika, gori, ljudi se boje svega. Ja mislim da treba jednu stvar apostrofirati. Država je ispunila svoju obavezu koju je imala, koju je narod u krajnjoj liniji tražio od nje, da sačuva zdravlje stanovništva. Spustili smo taj stopu mortaliteta na najmanju moguću meru. Ali nije ovo kraj, ljudi. Mi moramo da budemo obazrivi. Ako dođe taj drugi talas, država je spremna i da održi zdravstveni sistem i sve da može da potpuno očuva zdravlje stanovnika. Ali sad nam predstoje druge borbe. Sad je borba za ekonomiju. Sad je borba i da kroz davanje novca privredi, kroz velike javne investicije. Vidite da se, na primjer, ovaj pruga Beograd-Novi Sad je sve vreme se i radilo. Saobraćajnice se rade. Moravski koridor, sve ide. S druge strane,
vi imate taj helikopter mani, koji mora, to je novac, ljudi svašta pričaju, ne znam, izbori, čudesa. Ali to je jako važno, jedan od važnih segmenata rasta bruto društvenog proizvoda je i potrošnja. Sa upumpavanjem tog novca raste i potrošnja, jer mi privreda će još 2-3 mjeseca se mučiti. Iako su to velike pare. Pa kako nisu? Pa da nije bilo 2014. i oni svi štednja i da nismo smanjili nivo javnog duga. Ne bi bilo odakle su te pare. Ne bi mi mogli te pare da nađemo ni u peti. Pa zamislite nam se ovo sve desilo 2008. 2009. 2010. Ja ne mogu... Ja sam pričao sa Teodorovićem i Konom oko toga, jer su oni kao lekari bili uključeni u cijel taj proces. I bolje da oni pričaju o tome kakva je podrška bila države tad, a kakva je sad. I s druge strane, šta se onda na kraju desilo s lekarima, malte ne im nacrtali mete na čelo kad se sve završilo, su oni krivi za sve. Sad ćete se one afere vakcine i oni čudesi. Pa pohapšeni su bili neki... Pa ne sam se ja više niko je bio. Ali to su radili. A ljudi nisu htjeli da se vakcinišu. Pa sećate se. Pa je predsjednik morao i da se vakciniše u dnevni. Pa luda kuća. Bila, ali ono što je najvažnije, to je bitka za ekonomsko bolje naših građana i najstarijih, a i naše dece. A s druge strane, mi kroz ovaj program Srbije 2025, nama je ideja da 2025. godine dostignemo životni standard od 900 eura prosječne zarade. Ja mislim da je to realna stvar, obzirom odakle smo krenuli, kako nam je sad prolazno vreme. I nemojte zaboraviti da smo mi pre par godina bili iza Crne Gore i bili iza Bosne i Hercegovine, ne znam nija više iza koga. Danas je 520 evra prosječna zarada u Srbiji. Mislim, to kaže Republički zavod za statistiku po pravilima Eurostata. Ako u to ne veruju, pa i oni su svi ranije merili po tome. Nisu merili valjda po Borisu Koljčickom. Golim okom, kad se pređe iz Vojvodine u Hrvatsku, pa kad se vidi Slavonija zarasla u kosu... Čuo sam neko veče, imali ste par reči na tu temu. Niste se baš dobro razumeli. Nisam, ja sam govorio da je potencijal isti Slavonije kao Vojvodina. A kod nas Vojvodina obrađena, kod njih ništa. Pa ja sam pre jedno godinu, godinu i po dana, išao autom na neki put, mislim da biše za Austriju, pa sam otišao... Da li oni to zovu kako Podravska magistrala? Vamo kad odete od Osijeka pa idete skroz gore, Virovitica pa Varaždin. Ja toliko praznih sela nisam video u životu, toliko njiva koje su neobrađene ili lošije kvaliteta obrade, ja nisam mogao da verujem. Pazite, vi, na primjer, imate Morović, Jamena, Azaševci. To je ljudi na 10 km od Bajakova. Ne znam da li ima toliko, možda i manje. Razlika se vidi, ali tamo nema ljudi. A koliko su ovce, toga i planina. Od uvek bilo i od uvek će ostati. Gde god ima ljudi, tu ima šanse da se radi. Mi imamo muku na istoku Srbije. I imamo muku oko Negotina kad krenete tamo prema Dunavu. Pa vi imate 5 parcela jednu obrađenu. Pa onda taj što obrađuje ispadne lud, jer ove 4 koje su u korovu zagade njemu u jednu parcelu. Evo neko veče. Idem iz pravca Sjenice prema Novoj Varoši. Vi tamo vidite ogromno prostranstvo u kojem skoro niko ne živi. Mi moramo vidjeti šta da radimo s tim. Tu idealan prostor za stočarstvo. Idealan prostor za stočarstvo. Ja vidio divlje konje. To možete vidjeti na Romaniji, možete vidjeti i ovamo. Ima nešto na Staroj planini. Idemo na Staroj planini. I to je to. To je tamo ovaj put novi što je urađen. Fantastičan od Sjenice prema Nove Varoši preko, kako se zove, selo na po puta. Stao mi mozak sad na brzaka. Ali zašto na Peštarskoj visoravni? Koji je simbol iz one Jugoslavije, gde su farme, stoka, nema tih farme? Pa ja bio neki dan u Dugoj Poljani, to vam je na Pešteru, i bio sam u selu Brnjica koji se isto nalazi na Pešteru. I znate, tamo sad kreće se radi 28 km saobraćajnice. Šta će oni ljudi bez toga? Ali tu ima jedna dobra stvar. Bio sam kod jednog poljoprivrednika, stočara, koji ima 400 ovaca. Znate ko je nepregledno prostor za ispašu? On čovjek kaže, ja imam ovde vode, imam prostor za ispašu, ja ovde živim svojom porodicom. 3-4 generacije njih živi tu, u Dugoj Poljani. I namestio mi jedan, zovu ga Bucko vrat. Kostolomac. Ja kažem nešto, boli me ljudi vrat, ne mogu da stojim. Kaže, aj ti kod mene u ambulantu. Kakvu ambulantu, Dugoj Poljani? Vi ste otišli. Ovo je moj vozač, prepao se, kaže, vi njega ne znate. Ja kao, vi dobar čovjek, bre, sejad se zove. Ali kao, vi ste ministar, jete se obezbeđenjem, niko ne sam vam prije. Kako obezbeđenjem, ja nemam nikog. Ja idem tako sam. Nekad vozim i sam. Ne, nekad. Cijelu koronu sam i vozio sam. Pa šta treba da mi bude, ne razumijem.
Pa mislim... I namestio ti? Da. Kao rukom odnet. Da. Rekao mi, zvao me juče i kaže, bit ću 26. u Beogradu, još da ti pogledam vrat, pa još jedno. Čekaj, kontrola, pa mrašna kontrola. To je kontrola. Pa čekaj, ko pravi doktor, znaš? To je ta kiropraktika koju to kaže. Da, pogotovo. Ali hoću da kažem, taj narod tamo vreden. Bre ambulanta u Dugoj Poljani. Kad sam ja ušao u ambulantu, bre ambulanta, tamo sa obraćenici muž bude pozavide. Ulagala država zadnjih godina tamo. Šta će biti plan u narednom periodu? Vi sada, evo, toliko ste stvari promenili, toliko ste ušli u srž, odlazili ste od kuće do kuće, razgovarali ste sa pojedincima. I šta ljudi kažu? To nas najviše zanima. Šta je to? Pa šta drugo je interes njihov džep? Alok, prosto ko pasulj. Da li će imati veću platu? Kako ćeš ti doći do toga da ima veći profit? Evo, jučer razgovaram sa ljudima u Stubli pored Aleksandrovca. Kako da podignu novi vinograd? Kako da... mogu da prerađuju vino, kolike će biti državne subvencije. Evo, sad ovih dana ćemo dobiti novu strategiju za razvoj vinogradarstva i vinarstva u narednih 10 godina, gde će biti veći iznos subvencija, gde će biti unapred davan čak neki novac kako biste što više ubrzao taj proces, jer, pazite, idealan kraj ta župa Aleksandrovačka. Ono ko Bog da je nacrtao sve tamo. Ljudi vredni, samo treba spojiš državu, ljude i prostor i to je onda već put za pobedu. U krajnjoj liniji ovamo u fabrikama. Da promo, da stignemo ti 900 evra i onda neće biti razloga da neko ide da radi u Slovačku, ne znam, da radi u Češku, da radi u Austriju. Evo primjer. Znate Mitros iz Sremske Mitrovice? Tamo sad trenutno radi 530 ljudi. Tamo je plata mesara 700-800 evra. Ja se sećam kad je Mitros otvoren, tome ima, sad će biti, nema još 4 godine, 3,5 godine. Mesari su radili u Celjskim mesninama u Sloveniji. 900-950 evra plata. I kao ima neki smeštaj, a žive tamo ko u kasarni. Njih 20 u jednom... U barakama u... Ma nisu barake, ali 20 ljudi jedno kupatilo. Ne ide to. A koja je bila početna kod nas sada plata? Pa on sad ima 700-800 evra plata. Sada, koga je bila početna? Pa oni su krenuli sa 500-600. I oni su već na 500-600 došli ti mesari. E sad je suština kod ovih lekara, sad što smo podigli plate sa 60 od pre par godina, na 105.000. Isto kod medicinskih sestara, sad na preko 50.000. Da mi polako povećamo te plate, pola njih sestara. Ali da bi se povećale... Imaju kuću, imaju rodbinu, imaju selo, pijacu. Ovdje bre struja je jeftinija nego tamo 3 puta. E, to je ono što možda je nejasno našim gledalcima. Da bi se povećale plate, plate moraju da postoje za početak. Jer mnoge firme su se otvorile, mnogi su investicije došle i onda su ljudi rekli, pa dobro, jeste, sad najmanje nezaposlenih, ali evo, ti ljudi rade za 30-40 hiljada. Dakle, 3 godine već dovoljno se to... Ja volim s primjenima da se baratamo. Jasno. Neka kompanija Eaton. U početku kada je došla, to je bilo pre jedno 7-80 godina, 32.000 plata. Danas nema nikog ko radi u liniji ispod 55-60.000 plata. Ljudi, što više fabrika, veća tražnja za radnom snagom, rastu zarade. Među ostalo, pored toga što zapošljavate ljudi, vi s jednom fabrikom pravite konkurenciju. Pogotovo na, aj sad, možda je nama lakše koji smo pored autoputa, ali sad imate autoput. Evo, neki dan sam krenuo iz Mitrovice za Čačak, sat i 25 minuta do Čačka. To da nema Miloša Velikog. A kad bi ja stigao? Znate da koliko sam stigao do Raške? Znate vi da je Raška? 2.45. A nekad mi je trebalo 4,5 sata do Raške. A sad kad bude se uradilo još i ovaj Moravski koridor, kad se to prepreči, pa kad se još nekoliko saobraćajnica uradi, sve to drugačije izgleda. Evo sad, ja do Valjeva mogu da odem za sat i 10 minuta zbog Miloša Velikog, a nekad često odavde do Karaburga ne mogu da stignem. I to vam najviše vremena izgubite od skretanja, od Valjeva, odnosno sa autoputa Miloša Velikog do Valjeva. Tako je, jer to je već magistralno. Evo sad tih 17,5 kilometra ćemo da radimo. Znači, brzu saobraćajnice, 4 trake, pa ćete lepo dođete za 7-8 minuta od Miloša Velikog, pa ćete skratiti još jedno 20 minuta. Tako je. Pa znate kako izgleda ta saobraćajnica. Dok ne stigneš tamo do Prevaljeva... A poznaje mnoge koji rade i to je negde bila ideja, ne samo za Valjevo i za Novi Sad. Ljudi ne moraju da dolaze da žive u Beograd da bi vršili svoje poslove. Dakle, oni mogu ostati tu gde jesu i to je ta decentralizacija. I u Nemačkoj da se ide za sad. Dobro, samo kod nas je drug Tita to tako smislio. Da i sve iza kuće bude. I prodavnica, i poštar, i apoteka, i lekar, i fabrika. I onda kad razviju princip teritorijalne odbrane, neće nikog ide nikog da brani. Pa izađete 1991. druge godine, šta je bilo? Pa kaj je bilo? No ja će nikog kaži, ni izaš kod mene kući, neću ja da idem tamo. Pa tako bilo. Ja se sjećam toga. Ja sam ja imao 15 godina onda, ali ja se sjećam toga kako je to bilo. Ali kakva je situacija unutrašnjosti Srbije? Da li srećeš aktiviste raznih stranaka, kako oni vode... Gde, po selima?
Da, jel vidiš nekog? Iz druge stranke? Da, jel vidiš nekog? Koga nisam ni sliku video. Koga si video u Srbiji? Ma nisam ni sliku video. Ni plakat, ni... Ma, ni... U jednom selu sam video jednu sliku od jednog. A video sam u jednom, mislim, to je veli grad Užice, tu sam, kad sam ja došao na gostovanje televiziji, čuo sam da će ne doći iz, kako se to sad zove, ne znam, nija, nešto, Srbija 21, nemam pojma kako se to zove, da oni dolaze. Nikog živog ja nisam video. A prošle godine, s jeseni, kad sam išao po selima po Vojvodini, meni kažu ljudi, oni njih po 7-8 godina nikog nisu videli. I kako ti, znate onu celu priču, dok pešadija ne prođe, tu nema dobijene bitke. Nema pobjede, ako nema ni ovo, ako se ne ide od kuće do kuće. Nema. Šta radiš? Bude tu i stvari koje nisu prijatne. Jer, pasite, ne možete vi, nije sve, svesni smo mi da nije sve... Nisu svi zadovoljni, ima ljudi... Nije sve idealno, ali se mi trudimo i radimo. Ljudi prepoznaju, bez rade nema ništa. Mi zajednički moramo da gradimo tu našu budućnost i za našu decu. Ako ne radimo, šta ćemo? Ako sedimo u kući, šta ćemo da dobijemo? Da plaćamo od svojom sudbom. Ali pošto ti ideš od kuće ili da lupam, ili da lupaš kući. Čoveka do čoveka. I verovatno ljudi kažu reci Vučiću, ne znam šta. Reci ovo. Ima ona situacija iz Vršca, to može na to aludirati. Kaže mi jedan tamo u Vršcu bavi se poljoprivredom. Reci bre Vučiću više da ne otvara te fabrike. Ja kažem što sad ne otvara fabrike? Pa bre kako on otvara te fabrike, nema ko da mi radi, bre mi čuva bre ovce i da mi muze krave. I sad šta mi moramo da radimo? Kao država sad dajemo novac. Sad ćete svi smijati meni, vi ste da sam poludeo totalno. Za robote, za mužu. Evo, pozivam vas. 10. juna idete sa mnom, Tavankut, pored Subotice, roboti za mužu. Znači, nema ljudi. Deluje kao... Tehnologija danas je sve omogućena. Nije samo Tavankut. Mi takvi 20-30 farmi ćemo još da damo 75% novca država im daje da kupe robota. Jer nemam ko da muze. A dobro, to je mnogo i praktičnije, i sterilnije, i čistije. Da ne pričamo o svemu tome. Ali pazite, kad date platu za 70.000, ko će da čuva ovce? Pa evo, čobanin ima platu gotovo kao lekar, opšte prakse. Pa šta je? Ali se namuči se ono. Traženo je to zanimanje. Ali neće niko da radi. Pa čim je nema ponude, odmah skaču cifre. Sve je prosto ko pasuje. Jasno. Pa i kad vama skoči rejting pogledanosti, svi hoće kod vas na televiziju. A da nema tog šera, ko bi išao? Ili nije tako? Dakle, što veća konkurencija što se tiče firmi i upravo tih investicija dovodi do toga da će se osjetiti konkretno u džepu. Sve se svodi na to. Da, ali najviše se žali na male plate. Kako Srbija ne može tim investitorima da naredi da daju veće plate? Pa oni su zbog malih plata i došli da investiraju u Srbiji. Pa dobro, to je jedna priča, ali nemojte vi zaboraviti. Ali već su veće plate u mnogi. Već su plate skočile... drastično, na gore. Pa evo sad, koga bi ja rekao, što vi ne date njoj 300 evra veću platu? Stvarno, što? Pa ne znam, mislim, šta? Da se ja pitam, ja se dao. A ne, ili neko posluje. A ljudi, postoji negde granice ekonomije. Pa mislim, možda daš jedan ili dva meseca. Četvrti propada firma. Propada firma, nema ništa, niko ne radi. I šta smo napravili? Nigde nema ni jedne plate. I šta smo napravili? Pa što ti, koji se bave tako što ne otvore makar, ne znam, neku zanatsku radionicu da će praviti kućice za pse. Pa nek tako daju kod sebe pa da vide, ali to radi posao. Pa za 6 dana će da ustane i on. Nemo što, to je sve tržište reguliše, ali s druge strane, mi treba budemo svesni da smo i pre nekoliko godina. Prosečna plata nam bila 330 evra, sad bre 520 evra. To je skok od koliko već 50% skoro skok. Isto tako je s penzijom. Mislim, treba biti malo i objektivan i racionalno. Pa što nije raslo 20 godina? Zamislite, mi smo bili iza Crne Gore i Bosne. Ali evo, videli smo za vreme korone, mnogi naši ljudi su se vratili sa zapada, ili su izgubili posao, ili su radili na crno, ili su studenti izgubili pravo, zatvoreni su studentski domovi. I oni su se vratili i predsednik Vučić ih je pozvao da ostanu. Jer nama kvalitetnih ljudi, majstora, neki koji su radili na zapadu, da učestvuju u preporodu. Pa mi ćemo spremiti paket, kako bih rekao, ponude ljudima koji žele da se vrate. Mislim da je to jedna od naše najvažnijih bitaka, da se borimo da što više ljudi se vrati, odnosno i samim tim što više ljudi ostane, da ne idu preko. To je jedna od najvažnijih priča. Jer kako kažem, čije su ovce, toga i planina. Kad ima ljudi, ti imaš sve. Kad nema ljudi, ko će da upravlja nekim prostorom? To je prosto ko pasuje. To je osnova svega. A osnova svega. Vi vodite tamo, na primjer, krenete od Sokobanje, pa idete prema Knjaževcu. Bože moj,
pa to ima, prođete 30-40 km, nema nikog. Jeste da je to krš, da tu nema ništa, ali... Priroda. Šteta, greota od Boga, pa da ne pričam kad idete na drugu stranu, ovaj, tamo od Soko Banje, onim drugim putem kad idete vamo na, na ovu drugu stranu prema Boljevcu, tamo isto. Ogromno, prelepi predeli, ja ne znam da sam vidio 10 krava. A ljudi se čude zašto, to je potencijal za stočarstvo, a možemo da izvozimo juneće meso svuda. Mi imamo kvote za koje ste se vi izborili, ali mora postati ne može da proizvede. Bez tržišta ne može da ide ništa. I kad imaš tržište, ti imaš očekivanje da ćeš moći da prodaš. A bez tržišta ti ne možeš ništa. Svoditi priču, mi smo imali 90. toliko i toliko grla. Ja se slažem, da. Ali onda je bilo 22 miliona stanovnika koji su to kupovali i koji su to morali da kupuju. I to su sigurni kupci. Ali zašto? Zato što je SFRJ imala sistem carina od 200%, pa kada hoćeš da uvedeš kilu mesa iz Austrije, tebe košta to 3 puta više i niko nima interes da uvozi. I onda si morao da trošiš ovo odašnje. Nisi imao šta. A sad od 2009. A naše mesne industrije kupuju ili u Brazilu, ili u Argentini, ili u Holandiji. Pa ne, ne kupujemo tamo. Mi nemamo sertifikat za te zemlje, tamo baš ne kupujemo. Kupuju, na primjer, Crnogorci. Oni kupuju u Brazilu, Argentini. Čekaj, to je njeguška prošuta. Ono ja znam šta rade oni tamo, otkud ja znam. Oni suše. Nisam vidio tuđe dvorište. Samo naše. E sad, bavili se ljudi politikom. Prošla je epidemija i sad su krenuli političke priče. Političke priče? Da. Pa, jesu, ali znate kako, još uvek smo malo to sve stigljivo ide, ali ja mislim to potpuno normalno. Jer obzirom kakav pritisak psihološki je realno bio. Ali polako, što, znate kako kažu, što bliže zori, gosti sve gori. Tako će to biti i s politikom. Što više budemo bliže bili 21. to će biti više priča o tome. Ali ja na jednu stvar ne vidim. Mi smo izašli sa svojim programom. Šta mi nudimo i kako da dođemo do ovih ciljeva koje sam rekao, ti 900 evra plata i 440 evra prosječna penzija. Kroz program Srbija 2025. Ja drugi ne vidim ni jedan program. Vidim samo ili viču, a Vučić ođe stuku ispred Skupštine. Ja to jedino vidim. Drugo ništa ne vidim. Ne znam, Mariću, vi ako ste videli nešto drugo. Sve slušam svaki dan. A da ste videli i čuli nešto? Ali, evo... Aj, preskočit ćemo to teško. Evo... Aha, izvijem se. Evo, ti si dao intervju i rekao, svi ministri su dali svoj maksimum, ali vreme je za neke nove ljude. Šta to znači? U koju svemu? Pa to je potpuno ljudi normalno. Nova energija, ovo ljudi 21. veka. Evo, bila je vaša mlada koleginica koja je na vašoj listi, koja je isto vratila u svoju dedovinu i džemara. I fantastično mlada devojka. Evo, bila po svetu. Ivana Popović. I ona je prodala auto koje je kupila na leasing i došla je otvorila džemar. Su to mladi ljudi kojima govorite? Takve ljude srećeš ti. Ljudi kao Ivana. I mi takvih imamo u prvi 23/4 na listi. Tako je. Ali ima još jedna stvar. Evo sad se vratimo na ovu koronu. Je li neko od vas pomislio ikad da će, na primjer, škola biti online, ovo na TV-u i na... Je li pomislio ko? A zamisli koliko stvari u 21. veku može da se promeniti. I koliko može da se promeni, ali to bez mladih ljudi ne. Pa ne možemo, Mariću, vi i ja da restartujemo taj sistem u IT-u. Šta kad smo mi zarobljeni još uvek na hemijsku? I na papiru. Pa nije tako? Da, mi smo sad za vreme korone uključivali Skype-om ljude u Njujorku. Ja bio kod vas gost. Vi ste imali dopisnika više nego ikad. I ljudi koji se, i glumci, i bave se rade. I ambasadori. I ambasadori. I oni se javljaju, pričaju kakva je situacija. To je toliko osvežio program. A nismo mrdnuli iz studija. A niste pre toga pomislili da to uradite? Ne, a to nismo radili ranije. A to da nemate nekog čovjeka koji se razume u taj IT, kad bi to namestili? A da ne pričam samo obrazovanje, digitalizacija i uopšte ta veštačka inteligencija, ona će toliko da ovladaju narednim godinama koji su ispred nas. To bez mladih ljudi ne ide. Zamislite vi kad u tih prvih, u njih 15, ja malo ne najstariji. Čitave nove generacije. Ti si najstariji među... Nove ideje, nove inovacije. Ti 15 koji... Pa dobro. U tih 15 koji su kao mlađi, ja im dođem ko starac Fočo u 100 ljeta. Mora postoji neko iskustvo. Mnogi kažu, u redu je sveža krv, nova lica, ali neophodno iskustvo. Niko tu ne govori o tome da neće biti ljudi koji ima iskustvo. Ali ja mislim da je sve moj posao, ministarstvo koje sam ja vodio, i tu treba sveža krv i nove krvi, neke nove ideje. Pa posle, pa ste ljudi, Neymar igra 2-3 godine u Barceloni, podeo Paris Saint-Germain.
Nova krv, novi ljudi, sve nova krv. Promeni se sredina. Ljudi se zasite ovoga, onoga. To je sve normalno. Pogotovo kad radiš ljudima. To je sve prirodno. Pa i vi stalno menjate postavke kod vas. Samo da ne dođu neki roboti pa da vam ovde kažu dobro jutro. Nemo samo sve nas i ministra. Čega, će biti robot neki ministar. Pazite, mnogo vi to nešto napredujete. Ako tresu, ako skupljaju... Hoćete da imamo nikad, naoćete. Čekaj, ako muzu krave, pa mora neki ministar da bude robot. Ali ne može ništa sve to bez ljudske ruke. Dakle, sve to... Čak i jedno dugme ne može pritisati dugme. Sad ću vam jednu moju teoriju. Mislim, ja sad ne znam. Možda uzimam previše prava za sebi. Politika je sociopsihološka disciplina sa elementima matematike. Da je drugačije. Svi Nobelovci koji su dobili Nobelovu nagradu za ekonomiju bili bi predsjednici vlada. A ja sam ih jako malo vidio. Ljudi, ovo je... Ovo je vreme za ljude od akcije, za praktične ljude. Pa kad je kriza... Teorija je okej. Dobro, a vi... Kad je neka kriza, ti kao čovjek kome ništa nije teško, ti si otišao u Niš, iako i ne ti si znao ljude, ni ti bio šta, ali toliko puta se dokazao bio gde. Ja sam radio svoj posao. Što su mi rekli da radi? Dobro, a... Što su mi dali kuposu? Naziv vaše liste za našu decu... Ja mislim, to tako treba. Upravo govori o ovome što sada kažete, zbog naše deci. Mi se radimo zbog naše deci. Ta su deca ta budućnost. I oni će biti ti koji će donositi te inovacije. I vaša, i moja, i... Naravno. Ja mislim to prosto obezbediti posao za našu decu, bolju Srbiju za našu decu, bolju infrastrukturu zbog naše dece, da obezbedimo našim najstarijima pristojan život. To je posao nas kao država. Evo, moram da vas pitam nešto. Vi ste kao ministar poljoprivrede, čini nam se kao da ste baš uživali na ovoj poziciji. Vama to tako deluje. Da, zaista. Pa nije, nije. Tako lako. Nije, odlazio. Nije da ste uživali i da čak i putujete i da radite, razgovarate sa ljudima. Ali se odlazio posle grada, posle Oluje, kad su ljudi izgubili sve što su radili godinu dana. Isto bile lake situacije. Ljudi vole da budete blizu njih. Ako ništa drugo... I kad im je loše. I kad je... Ako nemaš ni materijalnu satisfakciju da im ponudiš, da makar saslušaš njihovu reč. To je potpuno meni prirodno i mislim da je to okej. To sa uživanjem... Bar tako izgleda. Možda kad neko vreme prođe, možda ću ja tako posmatrati. Nije, ne mogu da kažem ja da je sad tu bilo... Bilo je teška situacija, ali moj posao je da radim i nema šta da se kome žalim. To je tako pa tako. Hvala vam puno. Bilo mi zadovoljstvo. Hvala, hvala. Znate da ste me danas onemogućili da odem u Bačku Palanku. Ja sam jedan tamo u neka sela. A ćeš ti stići? A ići ću, imam ja drugo, pa ne mu sve da postignem. Čekaj. Imam Šid, imam Lačarak, Martice. Čekaj, gdje ideš odavde sad? Idem u Lačarak. Sad idete u Lačarak. Idem u Lačarak, tamo me čekaju. I gdje ideš dalje? U toku jednog dana? I Šid, idem u Šid, pa onda idem na jednu televiziju, tu u Vojvodini da snimim emisiju, pa onda imam neku, ako vas baš interesuje, predstavljanje programa za Sremsku Mitrovicu, danas u 4 sata, pa posle toga imam nešto vezano za neke billboarde, neke city lightere, neka slikanja. Nemam pojma više nija šta. To vodaju me ko mečku. Juriš sebe po Srbiji, gde ćeš sebe naći? Kad se nađete, sljedeći put morate samo da, ako vam nije teško, da pošto ste prošli Srbiju uzduž i popreko, da nam date neka lepa mesta, pošto ćemo odmor ostaviti, odmor ćemo ove godine biti u Srbiji. Evo, reći imali nešto što mi apsolutno ne znamo. Neka priroda, neka divljina, negde gde nema baš puno ljudi, negde za uživanje. Pa sad me hvatate na brzaka. Pa zato sam kada sljedeći put. Ja sam fasciniran, na primjer, Sjenica. I prostorom oko Sjenice. To je za mene Raška. Malo je i bio. Debre, baš niko. A da ne pričam o Uvcu ovde kod Nove Varoši. Evo, neki dan sam bio u jednom selu. Ljudi žive nedaleko od Uvca, a nemaju dobru vodu. Sistem vodosnabdevanja. Sreća pa kod mene taj vodosnabdevanja, pa ćemo im to rešiti. Tako da bio sam s ljudima neko večer pričao. To je jedno selo koje je od 6.000 grla na prostoru Nove Varoši 3.000 samo u tom selu. Neverovatno selo. Znači, Sjenica, Uvac, to su prve preporuke ovako iz rukava. A onda ćemo iz rukava. A onda posle idemo dalje. Idemo dalje. Hvala najlepše, ministre. Morali vam, pošto nećemo ići van Srbije, morat ćemo da obiđemo ovaj potest. Sad imate vremena za sve. E, da. I da dođete na bar u Zaseću tamo kod nas. Išao sam, išao. Divno. Znam, a to i kažem. Opet. I vidimo se u Valjevu.
Da. Ajde, to ćemo sledeći put. Hvala. Hvala. Hvala i vama. Nastavljamo dalje.